Zdravo, ja sam Lola. Dobrodošli u moj novi video. I danas otvaramo LOL lutkicu, to jest LOL ljubimca. Ovo su LOL lutkice koje već imam, a ova glava Sneška će dobije telo. Ovdje imamo 9 iznenađenja, ovu tajnu poruku, češalj, onda dve šnalice, ovo neki dodatak, odeća, ljubimac, ali treba da mu se skine krzno i onda dođe pravi ljubimac. Počet ćemo da otvaramo. Ovo je kolekcija Fluffy Pets iz Winter Disco i uvek imamo Raifašlus. Da mi počeli. I evo ga. Počela sam da otvaram. I skinuli smo Raifašlus. Evo je tajna poruka. Piše Singing Carols with BFFs. Vidimo ovdje šljokice. To su plave. Baš je lepe. Sljedeći Raifašlus je ovdje. Sad ću odavde da otvorim. I evo ga, počinjemo. Konačno, otvaranje. Evo ga, čuješ se šljokice. Wow, ovdje ima kao sneg i neke šarene šljokice. Evo ga. I tako se čuje taj zvuk. Baš je lep zvuk. Ako niste primetili ovog ljubimca, on ima spojene obrve. Baš je smiješan. I evo ga, skinuli smo i ovu nalepnicu. Ostavit ću je ovdje. I ovdje prvo imamo čep i tu treba da se ubaci voda za ove kuglice, ali to ćemo posle. Sada ću da otvorim ovo. E, dobro. To je ludo. I evo ih vrećice. Gomila vrećica. Bum. Da, imamo i postolje. Evo je i kolekcija. Evo ih. Svi ti slatki mali ljubimci. Mislim da ih ima 18. Trebalo bi. A ovdje dole ima jedan novi znak. To znači balončići. Sada počet ćemo otvaranje. Samo da nađem postolje. Ju! Aha! Evo ga. To je ovako stara postolje. Nije samo ovo dva, nego ima i ovdje nešto još malo. Počet ćemo s ovom vrećicom. Gleda kao da nema ništa. Ali mora nešto da ima unutra. Nešto srebrno. Znaš da neka ogrlica. Da. Evo ga. To je jedna mala ogrlica. Sad ću ovaj. Mislim da je unutra neka šnalica. Zato što se dobio i šnalice. I jeste. Munja. Cipele. Odlete. Dobro. Imamo 4 cipele. Evo da što ljubimac ima 4 noge. Vjerovatno naš ljubimac ima neko delo. Ovo je češalj. Sad ovo, to je vjerojatno još jedna šnalica, ima dve šnalice. Jeste! Dva srca, jedno je slomljeno, a jedno nije. To je neka roza šnalica. Balončići možda, ili neka flašica. I balončići! Za balončiće. E, ovdje je maca koji kaže bubbly. Evo je. Jeste nešto za glavu. Evo ga. Mašnica. Ovdje iza ima ovo da se zakopča. Ima dva. Kako ljubimcu odgovara. Vidjet ćemo. I wow. Jao. Evo ga. Sada ću da ga izvadim odavde. Ima dva. I evo ga naš ljubimac. To jest, treba da mu skinemo dlake. Ali pripremila sam se. Ovo je istog materijala kao i ovo.
Može da ga počešljam. Baš je sladak. Aha, evo ga. Prvo za lice. Ljubimac. Ali, skinut ćemo i masku. Evo ovako sad izgleda. Sad ću da mu skinem masku. Evo ga! Ljubimac je baš sladak. Sada ću našto da probam. Ovako ću ovo da spojim. I uzat ću ovu kuglu ovde. I ta-na-na! To je donji deo od Snaška. Tu treba da ide i neka kugla da su lutkice njihove veličine. I ona se završi Snaško, kao što sam bila rekla na početku. Probat ću da stavim, iako ima malo dlake od kovrata. I evo je! Sada će nam trebati voda. Pa šta on radi? Sad ćemo da vidimo. Piški! I pomalo pljuje. Ali više piški. I sad imam balončiće. Sonim ga. Mislim da treba ovde da se stave. Eto tako. I sad bi trebao i do balončiće. To je veliki balončić! Baš je zanimljiv. Bum! Stavit ću još balončića. I... Baš je zabavan! Evo i svi ljubimci. Naš je ovaj. Zove se Purse. I ovde piše da pljuje i balončići. Tako. Iskreno, baš mi se svidio. Ljubimac je presladak. I ovde piše da je ljubimac fancy. I evo, napokon sam ga otvorila. Sada ovde treba da sipam vodu, ali nekako. Sada ću da vratim čep, da ne bi iscurilo šokice. I... Bum! Evo ga. Ovo je baš lepo izgleda, pa ću ja da vidim. To može ovako da se promočka, ali je baš lepo. I ove šljokice se baš prosijavaju kad se sipa voda. Baš je predivno, meni se ovaj ljubimac baš sviđa. Sviđa mi se i ovo ovde kao neke punđice. Ova maca je preslatka i nadam se da ću dobijem i poslednji deo Snaška, da mogu da sakupim celog Snaška. I mislim da je to to. Vidimo se u sledećem videu. Ćao!